G502 nije ništa novo, to je miš koji sam radio recenziju na kanalu čak i nekoliko puta, bio i G502X i tako dalje. Danas ćemo ovaj miš pominjati u jednom kontekstu gde bih želeo da kažem popravi, ne kupuj. Naime, šta se desilo, geknuli su mi klizači na G502 i prosto jedan ćoškić se odlepio i bio je haos za rad, prosto nisam mogu ni da ga vučem po podlozi, grebao je, bilo je baš gadno. I onda sam rekao, žao mi, miš je potpuno okej, klikovi su mu savršeni, switchevi su mu okej, scroll, senzor, sve radi dobro i sad kao zbog klizača, mislim, treba baciti miš ili kupiti nov. Rekao, ma nema šanse, mora da postoji neka opcija da se to nađe vrlo jeftino i bezbolno da se reši, što je i bio slučaj, tako da ćemo danas da pričamo o tome. A pre nego što krenemo u sam video, želim samo da vam kažem da postoji join opcija sada na kanalu, tako da ako neko želi da pomogne rad kanala na taj način, apsolutno hvala do neba i apsolutno niste ni u kakvoj obavezi da to uradite. Ali bez daljeg odlaganja, ajde vidimo o čemu se to radi. Da li je isplativo popravljati uređaj ili ne, to je, ne znam, uvek je nekako debata i nekako nikad nisam načisto da li ima smisla popraviti neki uređaj ili ga jednostavno kupiti ponovo ili kupiti neki drugi. Što se tiče G502, ovo je wireless verzija i ovo je dosta skup miš, on je otprilike oko 150 €. Definitivno smatram da ima smisla popravljati ovaj miš, a ne kupovati novi, pogotovo zato što kvar koji se desio nije nešto što će da naruši onako funkcionalnost miša, u smislu nisu mu otišli switchevi ili senzor ili nešto tako, već prosto samo klizači. Postoji nebrojano mnogo sajtova na internetima gde možete da nađete da možete nađete zamenske delove, rezervne delove za miševe, tastature i tako dalje. Čak i switcheve možete da nađete za miševe, switcheve. Senzore sam video da prodaju, ali ja se ne bih upustio iskreno u menjanje senzora na nekom mišu. Sada, kada je u pitanju G502, znači ono što se meni desilo je zapravo da je na ovom donjem klizaču, samo da vidim gde mogu da najbolje to ovako prikažem, evo ga, na ovom donjem klizaču se desio taj peh da je jedna od ovih ivica zapravo nekako uspela da se odlepi i pri mrdanju po podlozi to ne liči ni na šta, bukvalno to grebe podlogu, svašta se nešto desilo. Ja rekao, okej, ajde vidim sad šta, kako, ne da i da probam da nađem negde zamenske te klizače, ipak je ovo stariji model, nije kao nešto što se pojavilo pre 2 meseca, Na moje prijatno iznenađenje našao sam čak nekoliko web sajtova koji se bave prodajem rezervnih delova za baš ovaj model i uspeo sam da kupim čak 3 različita seta ovih klizača za sve ukupno $12. To je sa sve shippingom iz Kine. Prodavnica, ostavit ću link u opisu ka prodavnici online gde sam kupio. Čini mi se da se zove iTac-Tao, ima neko vrlo čudno ime, ali bilo je sve ok, malo sam duže čekao samo da stignu i to je to, kada su stigli klizači, uzeo sam 2 seta, jedni su originalni kao što su na mišu, znači to su ovi crni, da kažem, baš gadni, ali sam teo prvo njih da probam, rekao ajde im kako radi, jer znam da su originalni, znam kakav je osjećaj tih originalnih i njih sam zapravo dobio 2 seta originalnih za ostavit ću, da ne lupetam sad, ostavit ću kolika je tačno bila cena po specifikaciji, mislim da su koštali $2, ovi originalni zamenski. I kupio sam jedne PTF i Virgin Grade klizače za ovaj miš, čisto eto kao zato što oni su bili nešto skuplje, recimo su bili $6, opet ostavit ću i specifikacije tačno po računu kako je bilo, da ne lupetam sad. Odlučio sam se da prvo stavim ove, kao što rekao, znam kako rade generalno, navikao sam se na to kako oni klize i moram da priznam da su ti aftermarket klizači, to jest ovi koje sam kupio, nešto kvalitetniji nego originalni koje je Logitech stavio, iako su, da kažem, podjednako loši ti kao originalni zamenski. Jako sam zadovoljan kako je sve ispalo na kraju, trebalo mi je grubo 15 minuta da sve uradim. Video sam kao da ljudi uzmu fen, pa onda fenom prvo malo opuste lepak i onda skidaju klizač po klizač i onda stavljaju nove. Ja nisam to uradio, imam jedan jako fin nožić koji koristim za otpakivanje svega što mi stigne i ja sam njime, bukvalno zavučem ga samo na ćoškić, malo odlepim sve što ispadne, sve što krene da se odlepljuje i još jedan sloj nečega je bio ispod, što ja nisam siguran šta. Pomislio sam da će to da bude problem u smislu da će preduboko da mi ulete ovi zamenski klizači, međutim ne, kada sam ih nalepio, oni savršeno pašu, izgledaju identično kao originalni i tako dalje, tako da imajte na umu da postoji opcija da možete vrlo lako i prilično jeftino zapravo da promenite klizače na svom mišu za najveći broj, da kažem, nekih
ne bih rekao standardnih miševa, ali za veliki broj nekih popularnih, za veliki broj popularnih miševa koji imate, znači tamo imate zamenske miševe za Razer, za Logitech, za Glorious, za Zaovi, za 300 nekih miševa ima i za Pulsar, čini mi se, mislim da sam video i za X-Tripa i tako dalje. Postoji Super Glide varijanta, to su stakleni klizači, ja se ne bih odlučio za to zato što mi je to definitivno prebrzo mi ide miš kada ima staklene klizače. Ne bih se odlučio ni na staklenu podlogu, isto to mi je malo problem. Tako da, eto vam predlog, šta možete da uradite, da uštedite, da zadržite svoj miš, da zadržite, da kažem, da ne morate da kupujete nov uređaj i tako dalje, već samo da za male pare možete da zamenite klizače i da popravite svoj omiljeni miš ili neku drugu periferiju već. Vrlo prosto i vrlo bezbolno. Takođe želim da napomenem da ako gledate da kupujete nešto, ne morate da kupujete kao ja sam kupio kao što rekao, znači ove originalne i te PTFE Virgin Grade koji su, znači zbog toga me je izašlo toliko, da nisam kupovao te Virgin Grade koštalo bi me recimo ne znam, $2 plus shipping, nešto 3, 4, $5, bukvalno ispod $10 bih uspeo da dobijem zamenske klizače, mesec dana kasnije imate miš koji je praktično kao nov. Hvala što ste gledali ovaj video, hvala vam što se družite sa mnom. Želim da napomenem da sad imate i join dugme, tako da ako želite možete i materijalno da pomognete ovaj rad kanala. Apsolutno niste ni u kakvoj obavezi to da uradite, ako hoćete hvala vam do neba, stvarno meni to znači, jer sav novac koji dobijem od vaših, da kažem, donacija ili vaših membershipa ili bilo šta, ja zapravo ulažem u kanal tako što kupujem neku raznu opremu i tako dalje. U svakom slučaju, subscribeujte se, lajkujte, to vam je potpuno besplatno, bacite neki share, napišite mi u komentaru kako vam se sviđa ovaj fazon videa, joinujte Discord, link se nalazi u opisu kao i linkovi ka svemu manje i više, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravim.